Regionalni centar za talente Mihajlo Pupin u ovom gradu više od dve decenije radi sa visoko motivisanim i darovitim učenicima. Ovih dana počinje sa radom stalna škola u prostoru gimnazije Uroš Predić, a kako funkcioniše centar u izmenjenim uslovima rada zbog COVID-19 i koje aktivnosti su u planu, pitamo Snežanu Đurić. Snežo. Centar nastavlja svoje aktivnosti, naravno, u nešto izmenjenim uslovima zbog COVID-19. Ono što je najaktuelnije ove nedelje, u subotu zapravo, 7. novembra, startuje stalna škola, a više o tome reći će nam Dragoljub Cucić, direktor Regionalnog centra za talente Mihajlo Pupin. Kako kreće stalna škola, šta tu ima sad novo? U principu, jedina nova grupa koja je ove godine uvedena je geografija osnovna škola. Sve ostalo praktično funkcionisaće, znači sve eksperimentiramo u jednakom broju grupa kao i prethodnih godina, znači imamo 46 mentora koji će da radi od četvrtog razreda osnovne škole matematike pa do maturanata, 16 oblasti, znači očekujemo ponovo da krenemo sve to kako je išlo i do sada. Do duše biće malo drugačije s obzirom na situaciju, ali to kod nas mnogo ne menja, jer nama grupe i jesu manje od 15 i onda svi mogu da stanu u učionice, a tamo onim mlađim razredima matematike, 5. 6. i 4. gde imamo više od 15 učenika, tu ćemo da idemo u dve grupe, tako da ćemo i to da dovedemo u redu. Gde će biti predavanja? Pa, kao i prošle godine, znači, matematičari će, znači, u subotu 7. kreću, 8:30, matematičari kreću u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj, dok sve ostale grupe startuju takođe u 8:30 u gimnaziji Uroš Predić. I to tako dok ako bude zatvaranja. Imali smo ceo oktobar obuke nastavnika za vikend, znači, nije problem da se pređe na online nastavu. Znači, spremni smo za sve. Nastava predavanja iz istorije zapravo su startovala prošle nedelje. Recite nam više o tome. A to nam je uvod. Znači, imamo ove godine serijal koji će da prati nastavu iz istorije. Znači, dr. Dragoljub Bondžić je gostovao u biblioteci sa predavanjem nuklearni program socijalističke Jugoslavije. I sad ćemo svakog meseca ćemo imati po jednog predavača, da li sa fakulteta, da li sa nekog istorijskih instituta. To je ostavljeno profesorima istorije da naprave ko će držati predavanje i to je onako da je malo još zatalasamo i odlično grupa za istoriju i srednje i osnovna škola i prosto zaslužuju i to. Mnogo je ovde darovite dece, učestvuju na takmičenjima, osvajaju značajne nagrade. Šta je sa takmičenjima ove godine u ovakvim uslovima? Ima li priprema za neka sledeća? Pa da, mi su recimo ove kalendarske prošle školske godine, bukvalno nas je saseklo 15. maja, jer bili smo spremni za sve. Znači, tu već kreću državno takmičenje. Jedini koji su uspeli da realizuju državno takmičenje ove godine u septembru bili su društvo matematičara. Ostali nisu, ali sve jedno. I pored toga, 15-ak dece uspelo je da osvoji nagrade da li na republičkim, da li međunarodnim takmičenjima, konkursima. Ajde, Anja Šušnjar, ona je u decembru, ono, tu ima još dva deteta iz Novog Sada i Anja, koji su bili kao predstavnici ove interpretacije na Science Olimpijadi, svi su uzeli nagrade, onda mali Lav Brcanski koji je uzeo pohvalu na najvećem likovnom konkursu i ono Hikari u Tokiju. I Ljubica koja je Novaku koja je dobila za dnevnik, predlog dnevnika evropski. Znači, imam opet. Jeste, prošle godine je bilo 95 dece, ove godine 15. To su ti razlozi, nije bilo takmičenja, ali... Ali centar svakako radi, opstaje i ovakvim uslovima. I kakvi su planovi, kako ćete sad dalje da funkcionišete ako se ovako ovo stanje produžava?
i ako bude COVID još više uznapredovalo, da tako kažem. Pa, da kažem, nemam problem, zato što jedna od osnovnih naših aktivnosti je stvaranje naučnog i umetničkog podmlatka. Znači, pisanje radova, učešće na konkursima. Mi organizujemo likovni i književni konkurs za učenike i to je jedan od najvećih za učenike osnovnih i srednjih škola u Srbiji. Znači, i to će da bude raspisano tamo negde u februaru i trajaće do otprilike kraja aprila, početka maja konkurs. Učestvovat ćemo i ovo pisanje radova, znači i to smo imali smo kolegijom rukovodilaca svih centara u Srbiji i dogovoreno je da ulazimo normalno u sve to, jer u krajnjem slučaju i da bude tamo negde u maju neke situacije da nema okupljanja ili ne znam šta, deca će da napišu radove. Deca će poslati radove, komisija će pročitati radove, odbrane mogu da budu kao što se i sada, ne znam, masovno odbrane ispita na fakultetima širom Evrope. Znači, odbrane radova mogu da budu online. Znači, sve smo se dogovorili i za sve predviđene probleme imamo rešenje. Hvala vam na razgovoru. Bio ovo dr. Dragoljub Cucić, direktor regionalnog centra za talente. Mi se vidimo ponovo u 8.55 kada ćemo govoriti o predstojećem jazz festivalu u Pančevu. Lepo, u sledećem uključenju u kulturi, a u ovom smo podržali talente, tako i treba da bude. Hvala, Snežo.